Ja sam znao za Valenciju zato što je Mario Kempes bio moj idol. I onda mi je to bilo interesantno, okej, okay? Rekao ko doći će kao spremit sljedeće utakmice. Mislim da smo igrali, pa onako nije bio neki protivnik težak. I Zeka me zvao 3-4 dana, doći da gleda, daj skoncentriši se ovo, ono, jako su zainteresovani, tako da bi naravno, kao što to obično zna da bude, ja sam se jako dobro skoncentrisao i to mi je bila najgora utakmica u dresu Partizana. Sutra dan Zeka me zvao kod njegovu ovu kancelariju kao, ovaj čovjek iz Valencije oduševljen sa tobom. Zeka, ja ga dobro znam i mi smo super drugari dan danas, njega je dobro. I stvarno, posle 20-ak dana je došlo ponuda iz Valencije za moj odlazak i tako sam otišao tamo. I kasnije sam to čoveka, on je bio bivši igrač, trener i tako dalje, zvao se Pasehito. On je bio sjajan, ja sam ga pitao, šta si video niti na toj utakmici kasnije? I on mi je rekao, nisi odigrao sjajnu utakmicu, na tom je on si napravio 3-4 poteza, ne znam, on je naveo tamo neko primanje lopte na sredini, neku asistenciju koju sam dao, neki promjena ritma i tako dalje, i on se oduševio.